Danice, čestitke na ovoj nagradi, sjajna godina, da podsjetimo na rezultate, bila si uspešna i na domaćoj sceni, Slovačka, Italija, gde si sve osvajala medalje? Da, domaća scena, bila sam prvak Srbije. Što se tiče međunarodnih takmičenja, prvi put sam učestvovala na 50 km, posto su uveli novu disciplinu, odnosno bilo je do sada 20 km, a sada su uveli za žene i 50 km. Bila sam uspješna u Italiji, drugo mjesto, i nadam se da ću opravdati to i da budem, da ispunim normu ove godine za olimpijske na 50. Svetsko prvenstvo je ove godine i to te očekuje i tu očekujemo normu. I nadam se da će i to da bude izuzetno jaka ova norma i naporno treniramo, mrkotrpan rad i mislim da će da bude kako treba. Koliko znači ovakve nagrade, pretpostavljam podstrek za dalji rad? Mnogo znači, ovo mi je 7. godina kako primam ovu nagradu, od mlađih kategorija, sada sam seniorka, mrkotrpan rad i zalaganje dovodi do ovoga. Uroš Mijalković, naš šampion, neko će reći više ništa nije iznenađenje, nekoliko godina za redom Uroše, ali opet jedna dobra godina, ti se ne zadovoljaš bronzom na evropskom prvenstvu, ali ti uvek težiš višim dometima. Tako je, i za mene jedna onako uspešna godina i drago mi je da sam pre svega okrunio tu godinu ovom nagradom koja je uvek najlepša u svom gradu. Tako je, godina je bila onako jako turbulentna, tako da u nekim trenucima sam mislio da je najgora do sada, ali kad onako povučem crtu, seniorski prvak države u poluteškoj kategoriji, treći sa timom za koji sam imao čast da radim, dobili smo veliki Azerbejdžan, to su sve stvari koje neko sanja kada kreće se bavi sportom. Ja sam to dosanjao, naravno sanjam više i nadam se da ću doći do toga, ali ovo sada mislim da je suština svega, jer kada sam vidio ovoliko klinaca, ovako lepo otvaranje, to je nešto što meni vraća osmeh na lice i daje motiv da radim još više, jer će možda neki klinac proći putem koji sam ja, koji je onako jako uzbudljiv. Najvrednije dostignuće u 2018. Saška Sokolov. Saška, da se vratimo malo na to evropsko prvenstvo u Berlinu. Pa, evropsko prvenstvo je iza mene 2018. godine koje se održalo u Berlinu. Tamo sam uzela bronzu što se tiče bacanja koplja, a bronza je na 100 metara izmakla za 0,08 stotinki, ali opet to je neiskustvo, tako da na greškama se uči i radit će se. Ova nagrada je samo podstrek za dalje rad. Sada si već u atletskom klubu Crvena zvezda, radiš sa bivšim trenerom Tatjane Jelač. Upravo tako, sada radim sa Bojanom Jelićem koji je moj sadašnji trener, vredno se radi, imam punu podršku od njega, ispravljam sve što mogu da ispravim i idemo samo napred. I ono što svi nekako očekujemo, bila si u Riju, doživjela olimpijske igre, očekujemo taj novi ciklus Tokio 2020. Idemo, spremamo se ka tome, radi se na to da se ide za Tokio. Prvo je pre svega svetsko prvenstvo koje je u novembru mesecu u Dubaju. Kad prođe to, onda ide Tokio 2020. Hvala i mnogo sreće. Hvala vama.